Za vas je bogata i sportska karijera, bili ste i sportska direktorica, bili ste pripadnica i skupina Team Panther. Za vas je i zatvor. Danas smo tu jer predstavljate vašu trilogiju, treće izdanje knjige. Ali krenimo od početka. Kako bi se opisali u nekoliko riječi? Ah, komplikovano. Odmah komplikovano pitanje. Ja sam spoj nespojivog. Ne znam, od malena sam takva bila. Ne bih mogla dam sebi definiciju i dobra, i loša, i nežna, i gruba, i problematična, i laka za saradnju. Kontradiktorna u svakom smislu tokom svog života. Ali u konačnici iskrivljeno dobra. Nema tu tajni. Priča počinje negdje da bih ja neku konekciju sa kriminalom napravila. Svakako je moralo da postoji početak. Ako je neki početak, onda je to poznanstvo svojim bivšim suprugom i ljubav. Zaljubila sam se jako u njega. Ali nikako ne mogu da kažem da me on u to nekako uvukao, jer je on dosta slabiji karakter od mene. Slabiji karakter ne može da uvuče jaki karakter u neki. Ali da je to, otvaram jedna vrata novog sveta, sa njim se otvaraju. Da su to i neke čudne godine, onaj neki početak raspada stare Jugoslavije, da sam ja tu malo zbunjena kao i cijela moja generacija. Mi gubimo i zemlju, i zastavu, i ligu našu, i odjednom nekim čudnim spletom okolnosti ljudi iz kriminala koji do tada su bili žigosani i nešto jako loše u našem društvu, dobijaju status nekih gradskih heroja kojima bi mogli da se divi. Dive mlade devojke. Ja počinjem na neki način, ne baš da im se divim, ali da mi bio i simpatični zbog te neke buntovne note koju ja imam u sebi, a u njima to prepoznajem. To sve tako deluje nekako romantizirano, bajkovito, slatko za to vreme, i ko ga je živeo to vreme može da me razume. Mladi sad ovog vremena ne znam koliko je moguće da razumiju. To se više dešavalo pre 30 godina, nije baš tako prihvatljivo, ali to sve ima svoje razloge zašto ja i tako ipak na relativno lak način se uplićem, i to ide postepeno. Ne može se otići u kriminal tako iznenada i reći ja sam sad kriminalac. Ja prvo upoznajem te ljude koji su bliski prijatelji moga muža, pa vidim kako oni prodaju robu nekim tamo preprodavcima, pa onda ja smatram da bih ja trebalo od njih da kupim tu robu, jer sam košarkašica, imam novac i mogla bi da zaradim brže na neki polulegalan način u Srbiji, to u tom trenutku čak i legalan. Kod nas država u tom trenutku je pod embargom i živi legalno. Ako neka država živi legalno, to znači da su njeni i ona krijumčari, ne znam, naftu ili cigare. To znači da i čitav sloj i svi slojevi društva žive na neki način ilegalno i uče se da žive na ilegalan način. I to je posljedica tog vremena da imamo ovakve ljude kao što sam ja. Atipično je da idem iz neke zdrave porodice, iz zdrave sportske karijere, to je čudno. I zato kažem da sam kontradiktorna ličnost, jer takvih primjera u kriminalu baš i nemamo. Uglavnom je reč o osobama koje idu iz disfunkcionalnih porodica, koji od malena su žigosani negde i od maloletnička delikvencija, ja to nemam. Imam jedan zdrav život koji se počinje da upliće zbog tog nekog brzog novca. Više sam, mislim, kriminalu prišla zbog tog, videvši način kako brzo do novca. Kako sam vidjela kako brzo do novca, svidjela mi se neka sloboda u to vreme, ili ja sam vjerovala da tako možeš da ostvariš slobodu. I ostvarila sam je neku slobodu, meni se učinila apsolutna, nije. Ali da je velika ta sloboda jeste, ali da ta sloboda ima i veliku cenu, ima. Posle te velike slobode ide zatvor. Pa je onda pitanje da li vredi ta tolika sloboda par godina naspram tih godina u zatvoru, i mogu da kažem odmah da ne vredi. Da, nešto kasnije ćemo o tome, htjela bi nekako kronološki posložiti priču. Pokušala sam, znači, da kažem da prvo krećem da kupujem tu robu, i to je neki polu light kriminal. Otkupljujem i otvaram ja showroomove svoje i počinjem baš da zarađujem dosta. Onda upoznajem te ljude koje sam u početku idealizirala, da su oni malo i neodgovorni, malo i poročni, i oni ne mogu da isprate moj tempo otkupljivanja te robe. Onda da bih ja ubrzala njih, počinjem ja da odlazim u neke zemlje, to ne samo Grčku, nego i Italiju, i Švajcarsku, i gde god, da vidim neku radnju koja me zanima, pa da im pokažem. Pa idem korak dalje da obezbedim im i put za, novac za put, jer često ostaju bez para. Imaju dosta novaca, troše ih, ali onda ostaju bez para, pa ne mogu krenuti na put. Pa sam i tu počela da pogurujem, pa sam na kraju došla do toga da iznajmljujem ja stanove, da bi imali sve organizovano.
to znači da se penjem u toj hijerarhiji kriminalnoj, ja nisam toga svesna. Polako se, korak po korak, postajem neko ko je sve više i više da bi na kraju postalo organizator svega. Znači da imam svoje stanove, svoj novac, da te ljude ja im određujem koliko će dobiti novca, to već postaje, onda imam i prebačaj te robe ja, imam svoje ljude koji će to otkupiti, koji će to prebaciti. Ja sam zatvorila jedan krug. Kad zatvoriš taj krug, ti imaš sve, ti si onda u kriminalu. E, kad uđeš u zatvor, onda si dobio i pečat na tu svoju karijeru, onda si apsolutni profesionalac. I ako se budeš vraćao, to je u pitanju onda apsolutni profesionalizam. Ti više na tebe ne reaguje ni sudstvo, ni zatvor, ni policija, ti se onda vraćaš, višestruki si povratnik i bivaš svakim danom sve gori i gori. To sam bila ja. Brojne brojke su se pojavile u medijima. O kojoj brojci pljački je riječ? Meni sada neko kada bih rekao, evo nagrada neka od 1 milion evra, da tačno sabereš koliko novaca si uzela ili koliko je to poslova bilo, a ja sam to živjela silni broj godina, najmanje 15 godina sam obitavala u kriminalu, ja za tih 1 milion evra ne bi znala da dam odgovor. Toliko sam bila luckasta, to se kaže tvrdoglava, uporna je lep izraz, tvrdoglava, toliko sam silila, išla na ta, takmičila se nekim trenucima i sa muškarcima i samom sobom, da ja ne mogu da pohvatam. U nekim trenucima sam radila i zlatare i firmirane radnje i svilene tepihe i antikvarne vrednosti neke uzimali. Sačuvaj Bože šta je to bilo. To je bilo 5-6 grupa koje funkcionišu u isto vrijeme i ja donosim sa svih strana. To se nije moglo skontrolisati. Nisam znala koliko sam naplaćivala i koliko sam trošila. U svakom slučaju pričam o nekim milionima. Sad da se nešto sve tu hvalim, da govorim neke cifre, to rade ljudi koji... I kogod je ozbiljan u kriminalu, sad kad čuje ovo što ja pričam, imao je dosta poslova i odležao je neke godine, tačno zna o čemu ja pričam i da ja govorim istinu. Samo normalan čovjek koji može da sabere koliko je plata primio u životu ili koliko je kupio stanova, kredita, podigao, on može da napiše taj račun i sabere. A ovi iz kriminala, koji su bili ozbiljni, imaju i neozbiljni, koji su radili par poslova i zapamtili to za cijeli život i misle da su bili kriminalci, ali nisu. Oni su bili amateri. Profesionalci ne znaju ništa. Izgubiš film, izgubiš kompas, ne znaš ni koliko trošiš, ni kome daješ, ni zašto daješ. Jedna neuračunljiva galantnost koja... Ja sam i danas ostala galantna, ali uračunljivo. Onog trenutka kad počneš da zarađuješ normalnim putem, pa taman to bilo i dosta novca, nekako se uračunljiv si. U kriminali si totalno neuračunljiv. Ne znaš šta radiš, daješ nepoznatim ljudima i poklanjaš. Možda neki mali kompleks mladosti ili tog vremena ili tih ljudi. Da tako daješ i bacaš nepoznatim ljudima, možda malo ipak i ostavljaš utisak. Nije to sve baš tako, to su dobri, fini ljudi. Vjerojatno postoji jedan koren u tome zbog čega to radiš. Nisam o tome puno razmišljala, to mi sad dođe da kažem. Da. Postaneš li ovisan na neki način? Mnogo postaješ ovisan. Ja sam primjer ovisnika, ali brzog sticanja novca, ne adrenalina. Često pominju adrenalin i neki taj ludi život. Adrenalin se stvara u trenucima kad kreće neki opasni posao, pa pre toga trema, pa strah, pa onaj impuls kad kreće neki posao i kreće adrenalin i ti se onda krećeš i brže i sposobniji si, jači si od straha i... To nije prijatno stanje, ali je dobro stanje. Adrenalin, u tim trenucima nema straha. Tu kreće nešto da se krećeš brže i da sve radiš bolje i brže. Ali ne osjećaš ugodnost. Jedina ugodnost u kriminalu je kad si stigao u stan ili u prostor i kad si saznao da si slobodan, da si izbjegao sve neprilike, a da ti je na stolu bogatstvo. E taj ugođaj, to je u stvari zavisnost od brzog novca i na neki način radost što si preživao, ipak spasio si život, nisi uhapšen. Živ si i plus si zaradio dosta novca. To zavisi na te trenutke možda, zavisno su tim trenucima. To su najljepši trenuci u kriminalu. Taj ko kaže da mu je bilo lepo u trenucima kad je izvršavao neko kriminalno delo, taj laže jednostavno. To su priče za malu decu. To nije tako. To je mnogo straha. Mnogo sam ja silnih momčina videla, hrabrih kojima se srce treslo u tim trenucima. Sigurno im to ne nedostaje. Ali onaj drugi deo, kad se zagrlimo svi ko sportska ekipa, kad mislimo da smo prvaci sveta i Evrope, to ti nedostaje, da. Na 2006, ako se ne varam, prvi put ste uhićeni. Jeste li ikad prije toga mislili da biste mogli biti uhićeni? Znam da taj točno trenutak ste mislili da ste uspjeli sve izbjeći i krivica nije, odnosno pogreška bila vaša, rutinska kontrola. Da, da.
Do prvog padanja u zatvor, ti ako se duže praviš kriminalom, a ja jesam, a prolazi ti, a zarađuješ dosta novca, misliš da si dosta mudar, sposoban i da imaš kao neku sreću. To se zove sreća. Svi u kriminalu veruju tako u neke sreće, u neke kao slučajne u trenutke. Samo da imam sreće, hvala Bogu imam sreće i tako. Ta sreća se stalno kreće i veruješ da si ti neki Bogom dan čovjek koji ima sreće i izbjegava te neprilike. E, onda ti se desi zatvor. Dosta sam realna. Ne mogu da kažem da me taj zatvor iznenadio i da sam ja u njemu šokirana. Ne. Brzo sam se otreznila. Čim sam uhapšena, shvatam da je to realna posljedica tog moga kriminalne, te kriminalne aktivnosti. Tako da se ne čudim nikako o zatvoru. Da li sam šokirana? Jesam, ali malo to pokazujem. Inače znam da kontrolišem svoj strah, šok i sva stanja koja nisu prijatna na mom licu se ne vidi. Tako da ko me gleda u zatvoru nije primjećivao, a iznutra vrištala mi je duša. Da, bila sam šokirana i ne uplašena za sebe, nije mi padalo na pamet. To ja nemam, taj moment da se plašim iskušenja u zatvoru, zatvorenica, da se plašim sudova. To nikad nije bilo prisutno, to imam odsustvo od toga. Ali strah za sina veliki, to sam osjetila. Griža savjest i strah za sina. Hoće šta će biti s mojim sinom koji do tog trenutka je super, super dečak i pazim na njega, ima časove iz engleskog, ide na košarku, dobar je đak. Tu briga jedna silna. Kada je prošlo jedno dva mjeseca prvih i kad sam vidjela da će moj sin to prihvatiti, došla mi je svekrva majka od moga muža i kada je to zaista zaličilo da je moj sin to će dobro podneti, onda mi je sva briga otišla. Onda sam imala te lokalne problemčiće zatvorske koje uvijek postoje. To je mjesto u kom se stalno boriš za život, znači to je borba za opstanak. Zatvor nije mjesto gdje ti živiš, kao dođeš pa živiš. Zatvor je neprilika. U svakom danu, sekundu i trenutku može da ispadne neka neprilika koja može da košta i života, na primjer. Ne baš sad, može da izgleda sad ovo da malo preterujem, ali baš je i tako. Da. Biste li voli podijeli neku anegdotu s nama? Anegdota u zatvorskih... Mislim, znam da ih je bilo, vjerujem. Mnogo. Ne znam, sinu sam ti pričala pa mi je posljednje u glavi, ne znam, sjećam se da mi izbacuju s tog prvog zatvora. Uspjela sam da me odmah izbace, znači bila sam u Neapoliju, to je na Kritu, grčki zatvor, imala sam sukob sa Albankom, zatvorenicom. Nema veze što je Albanka i to sam nešto pominjala nekoliko puta, ja imam Albanca, najboljeg prijatelja zatvorskog, znači, ali ona je specijalno loša, ne znam što je Albanka nego što je loša, loša zatvorenica jednostavno, zla, baš onako, baš ono prototip lošeg zatvorenika, odvratna mi je bila, još je onako i nemoralna, toliko je sposobna, lepotica je bila, imala je, uspjela je da nađe i vezu da napravi sa komandirom, zatvorskim stražarom, neverovatno, mislim to se jednom u milion godina dešava, ona i to uspjela da izlazi na slobodne dane, jer je već 6-7 godina bila u zatvoru, ubila je muža Grka, znači, i uspjela i to da ostvari, da izlazi na slobodne dane, na tim slobodnim danima da uhvati komandira, neverovatno, čudo od žene, vrlo manipulativna, sposobna i zla, i normalno da mi je napravila igranku, ja sam tu nova, ja sam hajduk, Veljko, znači samo se zalećem, ništa ne znam, branim jednu zatvorenicu od nje i sad ona normalno odmah da me istara iz zatvora i to i rešila te komandir, te ovo, te ono. I sećam se da čujem na ono megafonu urla Olivera Cirković, oni ne znaju da kažu Cirković, ektakti metagogije, specijalan prebačaj kad izbacuju loše zatvorenike, problematične zatvorenike. To se dešava jednom u mjesec dana. Ali to su super problematični tipovi. To je muški zatvor u kome se nalazi jedna prostorija za žene u Neapoliju gdje sam uhvaćena na Kritu. Znači jako malo žena i žene nikada nemaju taj ektakt i metagogiju. Ne znam šta bi žena trebala da uradi. Ali to sam pokazala kasnije. Pobjegla sam iz zatvora. Znači sva čuda ovog sveta što žene ne rade ja sam napravila. Glavno karijeru sam počela tako što su mi izbacili sa pet nekih zatvorenika jako problematičnih. Znači, neki sa psihičkim problemima, neki super problematični agresivni i u tom buketu tih agresivaca sam i ja. A ja sam uhapšena tu sa jednim mojim bliskim prijateljem koji ima dugogodišnju zatvorsku kaznu i bliski smo, kao brat i sestra smo i mene izbacuju, ja idem ljuta, psujem Grke,
govorim tom stražaru, imaš švalerku, ona me izbacila, a njemu tu žena zaposlena. Pa to je pakao, skupile se one grkinje, neko strešile se, stražari svi gledaju mene, zacrvenili se, neki ne smije niko ne zna šta da kažu, da ne izazovu još goru moju priču. Ja vređam se oko sebe, nek vam Albanka vlada zatvorom, grčkim, sram vas bilo i vi Krit. I vidim tog mog prijatelja iza tih rešetaka. Oljka, ps, kao tišina, šta ti? I njemu sam rekla, izbaciše me na brod, odoh nas šest. Onda sam te muške zatvorenike tako besna počela da potpaljujem, oni jako problematični. Onda su krenuli da hoće da zapale, jer smo mi vezani za stolice, imamo specijalan prenos. Hoće da zapale, upalili upaljači, hoće kao da zapale brod. Ma pa kao sam napravila sve, u svemu bila sam silno ludska sa početku, posle sam se sabrala malo, počela sam da učim šta je to zatvorenik, kako trebaš se ponašaš, takvo ovo bezobrazno ponašanje ili takva neposlušnost može da se zove disciplinske kazne, znači u zatvoru ne možeš baš tako da se ponašaš. I te disciplinske kazne mogu da budu jako opasne, možda ne izađeš nikada iz zatvora, da te disciplinske budu opasnije od krivičnih kazni na sudovima. Tako da zatvor ima, to je svoj aparat kako da se ponaša i kako da te kazni. Ali to su neki početci moji i tako ja krećem tako borbeno i jako u tu priču i bivam vrlo luckasta. Kako ste kratili dane? To je možda najpoznatiji dio te priče, lekarstvo. Da. Trenirala sam, to mi je normalno od sporta ostalo. Znači u zdravom telu, zdrav duh i dalje to poručujem. I slikala sam, otkrivam slučajno, baš u tom zatvoru iz kog sam izbačena, to je baš jako mali zatvor i nemaš prostora ni za što. Imala sam samo olovku i papir i krećem da skiciram i tu počinjem da shvatam da sam zaista dobra u toj skici. Ali ne znam ništa više od toga. Tu vremenom napredujem kad dobijam boje. Zatvor je mjesto gdje saznaješ da je za život potrebna volja, a ne prostor. To je jedna silna životna mudrost koju bi trebali ljudi napolju da prihvate. Kada pričaju o nekim kućama, stanovima, zgradama, to treba i bez toga ne može da se živi. Moram da im kažem da ne može da se živi samo bez volje. Mogu bi se naći u nekoj petospratnici da si njen vlasnik i da imaš tešku depresiju. I da ne možeš da izađeš iz jednog kreveta koji ima 2 kvadrata. Znači za taj život ti nije bila potrebna ta petospratnica, nego samo volja da bi bio sretan. Što ne znači da sad kažem hej, hajmo, ništa ne radimo, imajmo samo volje. Ali da, bori se u životu, ali da znaš da je volja broj jedan, a prostor i sve ostalo materijalno što zamišljamo da će nas učiniti srećnim je ipak sekundarno, nije primarno. To je zatvorska mudrost koju ja saznajem kad dobijam tih mojih 2 kvadrata i kad vidim kako se borim. Kako sam organizovala vreme, ko pobedi vreme u zatvoru, on je pobedio zatvor i to sam uradila dobrom organizacijom. Kada se dobro organizuješ u nekom svakom danu koji je isti, ne osjećaš kako vreme prolazi. Ja sam to tako napravila. Silne sate slikanja, nekoliko sati treninga dobrog je dovoljno da napraviš svakodnevnicu istu koja prolazi jako brzo i pomogneš sebi puno. Pritom si kreativan i nešto ti se dešava. Osjećaš se korisnim, pa makar i prividno. Prividno koristan, znači zadovoljan čovjek. Imaš drugu opciju kojom se bave zatvorenici često. Neću ja da radim u zatvoru, ja ću njima da pokažem što su me uhapsili i odgovaraš tako što ležiš, spavaš, piješ lekove i upropašćavaš sebe. Zatvoru to odgovara. Zatvorska služba i zdravstvena služba to podsvešuje jako. Što više zatvorenika na lekovima, to je njima lakši posao. Kao i ovi napolju svet. Civilizacija zatvorska podsjeća na svet napolju. Svetom napolju vlasti vladaju strahom, pokušavaju da ih strahom umire, da budu ućutljivi i poslušni, a ovom zatvorskom civilizacijom također strahom i lekovima. Pa i napolju lekovima, što ne. Koliko li je ljudi sada na benzodiazepinima, na bromazepamima i lekovima za smirenje. Dakle, ima sličnosti. Svakako je zanimljiv vaš bilik. Znam da ste već masu puta ga ispričali. Da. Ste li ga ponovili za nas? Da. Pa ja sam vrlo ponosan na taj beg. Ako nisam ponosan nešto specijalno, sad da baš kažem da sam ponosan na tu kriminalnu karijeru, malo izgleda jadno. Ako si nekad i pljačkao i imao teške krađe, nije to sad ni prevelik ponos. Nekako možeš to da gledaš i kao jedan ružan čin.
iako i tu nemam kajanje, jer iza mene niko siromašan nije ostao. Ostali su sve super milioneri koji su sada još bogatiji, tako da nemam, imam neka osiguranja koja su to isplatila, koje ni malo ne žalim. Oni su tek u onih 10% ludaka koji vladaju svetom, tako da žala nema, ali da su to neke prakse kojima se treba hvaliti, baš i ne. Ali to bekstvo iz zatvora do kraja života ću, kad budem umirala zadnji dan, ja ću biti vrlo ponosna. To je čin jedan u kome slabiji nadmudri jače, kao u crtanom filmu, kad Jerry pobedi Toma. I to mi se jako svidelo. To je čin kad jedna žena nadmudri 150 muških onih stražara i policije. To je jedna policijska ulica u centru Atine. Koridalos je zatvor, a i deo grada. To je jako gusto naseljeno. To je muški zatvor u kome ima 2000 muških zatvorenika i ženski koji je preko puta u sklopu muškog i nas obezbeđuje faktički služba muškog zatvora. To je minimum 150 policajaca. Tu su i dva, tri ona automobila terenska koja je sa automatskim oružjem za juren. Tu su i one kućice na kojima. Zaista jedna opasna situacija i kad jedna žena u celoj toj opasnoj situaciji uspije da pobegne iz tog zatvora, pritom nema agresije, nema povređenih, nema oružja, onda si pa previše ponosan. Da bi takav plan napravio, mislim da može to da napravi samo žena, u svo poštovanje muškarcima. Jesu hrabri, jesu jači, ali nisu lukaviji od žene. Znači, žensku lukavost nikad niko nek ne poceni. Takav plan za bekstvo je mogla smisliti samo žena i nikad nijedan muškarac. I samo tako si moglo iz tog zatvora pobeći. Da se pokuša da se pobegne nekim ono baš agresivnim putem, pa tu bi bilo 100 mrtvih i s jedne i druge strane. Iz zatvora se ne može tako pobeći. Ili neki u muškom zatvoru, to se ponekad dešava jednom u 100 godina, da imaju konekt sa stražarima za neke velike novce, da podmite zatvorsku službu da bi mogao da im sleti helikopter. To se desilo jednom u Grčkoj, pa tim helikopterom da pobegu neka dva najmoćnija zatvorenika. Ali to već je sprega države, zaposlenih i zatvorenika. Ali čisto bekstvo zatvorenika koje nema veze sa ispregu sa bilo kom iz stražarske službe, to se samo jednom desi u 1000 godina i to sam ja uradila. To sam, nadmudrila sam, znači definitivno imam negde i pomoć Božju, jel? Da sam, imam tog dara slikarskog koji je pa veći od uobičajenog. Ne može, znači, svaka zatvorenica koja zna da naslika nešto prosečno, da sebe izdigne do te mere, morala bi da slika bar tako da jedan običan čovjek, a ne akademski slikar, pomisli da ta žena je profesionalni slikar, a ja sam na tom nekom nivou, mogla bi da naslikam portret, mogla bi da naslikam akt, mrtvu prirodu, prirodu, sve da to podsjeća na realno slikarstvo i da to zaista deluje ozbiljno. Povezala sam par stvari. Već sam bila višestruki povratnik, tu sam već drugi put u zatvoru, poznajem tu ustanovu. Trebala sam nekako doći do tog upravnog dela zgrade da nije lako od bloka mog ili zatvoreničkog pa do ulaza ima jedno 100 metara. Treba proći taj hodnik da bi došao uopšte u opciju da pobegneš. Pa sam ja to zamislila nekako da bi možda mogla tim slikanjem da im osvežim taj prostor, da oslikam taj hodnik dugačak, ali tu su mi trebali mjeseci da islikam taj 100 metara dug prolaz. E, onda da bi neku vezu našla sa komandirom zatvora, to je bila žena, vrlo nadobudna, teška za saradnju, ali je dobro što je, ta nadobudnost je dobra osobina kad hoćeš da iskoristiš nekoga. Onda je laka za manipulaciju jer je nadobudna i sigurna u sebe, a bez razloga. Onda takva sklona je da donosi brze odluke i da bude laka na odlučnosti toj nekoj, a to je dobro jer zatvorska služba ništa ne odlučuje lako, ona je bila sklona. Imala je i nekog gospodina s kojim je bila u nekoj vezi ljubavnoj, poluljubavnoj, koji je radio i bio moćnik iz muškog zatvora te se osjećala još bitnijom. I ja sam trebala nekako doći do nje, nije mi simpatisalo, ali sam ja spadala u red buntovnih zatvorenica iz prošlosti. Daleko sam od nekog kog bi simpatisala, ja sam mogla naći sponu s njom. Primijetila sam ženu koja, za koju se znalo da je žena, da je ćerka ministra pravde koji je ušao, ministra odbrane, izvinjavam se, 20 godina je bio ministar odbrane Grčke, njen otac je ušao u zatvor. I ona je kao kolateralna šteta njegova, ali ona je imala baš neke benefite silne. Ipak joj otac za jedan glas izgubio Cimiti, sam mogu biti premijer. Nisu bili jedna obična porodica, imali su neke povoljnosti u tom zatvoru. I ja sam preko nje, neko sam došla do nje, zanela sam nju mojim slikarstvom koje je bilo dobro, na bloku sam pokazala. Pa me onda ona predložila komandirki da oslikam taj hodnik. I kad sam to sve predložila,
ona je odjednom tako luckasto i nadobudno odlučila da ja dođem i da slikam u kancelariji direktorke. To je znači upravnoj zgradi. Ja sam odjednom preskočila svih tih 100 metara i dobila priliku da bežim, ali u roku od 20 dana, mjesec dana. Sad mi to malo i nije odgovaralo. Trebalo je sad sve brzo izorganizovati jer sam ja tu. Završit ću tu sliku i morat ću se vratiti. Izgubit ću priliku. Onda je krenula jedna borba s vremenom, napetost jedna određena koja nije bila baš prijatna. Imala sam ljude na polju, da se ne lažemo, to može da uradi Luka Plan, žena može da smisli, ali da ga izvede, ta žena već ne može da bude lukava, mora da ima kriminalnu prošlost ozbiljnu. Ja sam je imala, bila sam organizator jedne ozbiljne grupe koja nije bila obična kriminalna grupa, nego bratstvo. Bili smo voljeni i ja sam njih voljela i oni mene. U tim trenucima činilo mi se da bi dali život jedni za druge. Pozvala sam sebi tri bliske osobe, od koje je jedna baš bila bliska. I oni su svi prihvatili da dođu i da mi pomognu. Ja sam dobila priliku da slikam, krenula sam da slikam u tom prostoru koji je bio, znači, direktorka pa komandirka zatvora, to su prostorije i odmah recepcija i glavni izlaz. Izlazilo se na ulicu koja jeste obezbeđena, maksimalno policijski obezbeđena, ali je to i faktički gradska ulica, prometna, jer u toj ulici na kraju, posle zatvora, nalazi se škola. Tako da je tu koncentracija ljudi ogromna, što je jako dobro za bekstvo. Ako se nalaziš u nekoj preriji, daleko, bekstvo iz tog zatvora, čak i da se desi, i posle toga je opasno. Ovdje, ako se domogneš ulici i gusto naseljenoga naselja koje jeste, ti si spašen, tog sam sve znala. Došli su moji ljudi, obavestili su se, imala sam jataka milion, jer sam se bavila kriminalom jako dugo. Imala sam iz prethodnog zatvora jataka Bugarku, ženu 60 nešto godina koja je bila bakica jedna, koja je svašta radila za novce, bila je mudrac, silni. Iznajmila je stan, ko bi u bakicu sumnjao, na kilometar dva od mog zatvora. Imala sam već od jednog kolege još jedan stan u Pagrati, u drugom delu grada. Bila sam maksimalno organizovana, moraš biti. To se podrazumevalo da sam ja organizator dobar. Krenula sam da slikam. Moji ljudi su obilazili taj teren oko mene. Došao je dan D, da malo ubrzam jer da ne pričam do detalja. Rekla sam toj komandirki da imam jednog prijatelja koji je fudbaler, blistav i lepotan, fotomodel. Grci su radoznali, ona naruči to. Znači, baš je voljela da vidi tog fotomodela i fudbalera i milionera i svašta nešto i dozvolila je da on donese. Kao bile su mi potrebne boje, nisam imala uljane, imala sam akrilne i ona je sve to dozvolila. Tražila sam jednu veliku paletu za mešanje boja jer ako bi ona malo bila pametna, mogla je da otvori vratanca na tim glavnim ulaznim vratima mala i da primi te boje. Znači, uzela sam veliku paletu da ne može da je probije, da je da kroz tu ta mala vratanca. Ona je morala da otvori velika vrata. Imali smo kontakt na telefonske kartice. Ja sam kao taj zatvorski slikar imala određene benefite. Imala sam tih kartica silno, mnogo. Niko nije u mene sumljao. Bila sam ponizna. Imam određeni način ponašanja, manipulativan u nekim trenucima. Kad se boriš za život, ti moraš. Nećeš glumiti Jovanku Orlenku, nego neku skrušenu ženu, slikarku, šta bi košarkašicu. Ispričala sam im priču i da sam nešto imala vezu. Neku potresno sam zaljubljena bila, šta sam, izgubila ljubav on, zbog njega. Mislim, gluposti razne, svakojake. Ali ta moja slika, slikara, nikako se nije uklapala u neku opasnu kriminalku i zbunila sam ih jako, jer ta slika zaista koja je izlazila. Pa sam se onda trudila, to je već druga crta moje ličnosti čudna. Silno sam se potrudila da završim sliku. Razmišljala sam kad pobegnem, bilo bi divno da ostane slika iza mene i moj potpis. I to se i desilo. I dan danas stoji ta slika. Nisu je sklonili u koridalo. Piše istoriju. Nadam se da će u seriji jednog dana biti ta slika da je pokažu. I približavalo mi se kraj tom slikama, došao je dan D, ja sam mislila da to bude nedelja, ona mi je odobrila, jer je nedelja dobar dan u zatvoru, nema poseta, zatvoren je, miran je i napolju je miran. Odjednom četvrtak, tri dana ranije, ona kaže, bio 12. jul 2012. I kaže ta komandirka, mora danas da dođe taj prijatelj ili nikad. Ja sam šokirana, uhvatila me, znači meni, moja grupa koja čeka da nedelju. Oni na moru, oni mladi, igraju se, zabavljaju se, čuje more, zovem ih talase. Oni jure devojke po moru, a ja treba da bežimo. Ja ih zovem i kažem, moramo u roku, fali nam jedan motor, jedan imamo iznajmljen, jedan fali. Ja kažem, hitno, ide iznajmljuj koji god ima. Iznajmili su onda jedan skuter, imali smo jedan brzi sportski koji je bio brz za jurnjavu i jedan taj skuter koji nije odgovarao, ali nismo imali izbora. Njih dvojica su došli sa tim motorima, brzim i sporim, i taj jedan koji je bio kod
jednog od njih na motoru. On je trebao da donese boje. Bio je i profesionalni sportista, borilački sportovi. On je bio profesionalac apsolutni. Dogovor je bio da mora da je udari, ali ne jako, nego tako da ona ne sme da vrisne. Ako vrisne na vratima, gotovi smo. Na polju su straža, muškog zatvora, naoružani su, nismo u problemu. Možemo da izađemo samo ako sve bude tiho i ako se u nas ne posumnja. Ne sumnja se i nije lako posumnjati jer ja sam u normalnoj odeći. Mene muški stražari nikada nisu vidjeli, sam u ženskom zatvoru i ne znaju kako izgledam. Jesam na televizijama, ali blurovana, pričaju o nekoj ženi Pink Pantheru, ali oni nikad mene nisu vidjeli. Tako da mene prepoznati niko ne može, a te moje prijatelje, oni bi mogli biti i advokati, i poseta, i lekari, svašta nešto. Ko... Živo je mjesto, ulazi se, izlazi se. On je došao na vrata, pozvonio, ja sam za njom krenula. Bio je dogovor ako ja klimnem glavom i vidim da je dobro unutra, da je on udari. On je udario u tom trenutku kad sam ja klimnem glavom, kad je ona otvorila vrata. Ta manji udario toliko koliko treba. Ta je nije povredio, ali da ona ne može da priča. Ona je tu doživjela fleš od tog udarca. Fleš je taj, to znaju ljudi koji su se tukli šta je fleš. Znači, fleš je doživjela od udarca i krenula je da padne i rekla je bomba. Bomba, na grčkom bomba. Ona je pomislila to bomba, nije ukapirala šta se desilo. Onda stražarke iza koje su bile preplašene, nikad takvu scenu nisu filmsku vidjela, a ne u njihovom zatvoru. Počeli su da urliču bomba iako nema nikakve bombe. Ja sam onda izašetala na ta vrata i taj moj prijatelj. Ponašali smo se vrlo, vrlo profesionalno, usporeno, lagano, bezbrižno, da ne ostavljam utisak napolju panike. Ja sam promašila motor, nisam ni obratila pažnju. Prvi koji sam vidjela sela sam bilo je taj skuter, to je baš onako nikakva kubikaža, a moj taj prijatelj koji ga je vozio 2 metra, znači još je viši od mene, znači 2 međeda, ja i on na jednom skuteru, kao 2 ranjena puža, sreća da je ulica bila nizbrdo, inače ne bi ni povukao nas taj motor. Ovi prvi dvojica su otišli, nema brzo, nas dvoje onako hop, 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 sjećam se jedno, pa ne znam koliko, 15, 20. Više ni ne sjećam se koliko stražara je sedelo na tom zidiću u leto i oni onako mašu nogama lagano i ništa ne sumnjaju i mi onako lagano, lagano. I sjećam se to, skrećemo u tu veliku ulicu, Tiseos mislim da se, nije Tiseos, zaboravila sam kako se zove ulica, skrećemo u tu glavnu ulicu u Koridaloši, znam da sam spašena, gotovo, ti si igla u plastu sena, odlazimo, gotovo, kraj. Posle toga sam saznala, nažalost sam uhapšena, ali posle par mjeseci saznala sam da je jedna stražarka prišla i zatvorila vrata. Znači, one su meni još i pomogle. Znači, od tolike panike zatvorile su vrata, urlale su 10 minuta da je to bomba, trčali su po zatvoru, pravili čuda, a ja sam tad već bila u stanu i slavila svoje bekstvo. Zapravo, sve to što ste opisali nalazi se u ove 3 knjige koje da. Su pred nas. Već promovirate sada po Dalmaciji. Da. To je autobiografija iz 3 dela. Ja sam na samom početku najavila da će biti iz 3 dela. Povezane su, ako nije čitana obavezno prva knjiga. I ona je po meni najemotivnija i najkvalitetnija i predložila bi je svima i bakama starim da je čitaju. Puna emocija i puno je životna. Iako ja ne bežim od kriminala i od ovih stvari koje sam sad ispričala, ali tu ima puno ljudskih poruka, puno emocije, puno žena ili ljudi uopšte može da se poistoveti sa mnom. Jer ja tu pišem o nekim apsolutno ljudskim stvarima, o mom sportskom odrastanju, pričam o mom razvodu, o mojim roditeljima, o bolesti mojih roditelja, sve ono što se dešava i normalnim ljudima. S tim da ubacujem ove malo ekstremne trenutke da ja iskačem iz realnoga, ali mnogo ljudi u svom životu iskoči iz realnog. Iskočiti iz realnog ne znači samo postati kriminalac. Iskaču iz realnog i neki biznismeni riskiraju i odlaze i prave neke letove koji su podjednako strašni kao taj moj zatvor. Dešavaju se ljudima bolesti, takve strašne i sunovrati ljudski padovi koji se mogu poistovetiti s ovim mojim. Tako da je univerzalna knjiga, iako će stereotipni ljudi, oni koji robuju u prodresu, da me reći, ma šta ta kriminalka ima nama da kaže? A kriminalka je probala život sa svih strana. Bila sam i uspješan sportista, imala sam blistavu karijeru, imala sam i srećno detinjstvo, vodila sam i neki zdrav život i bila uspješna u njemu. Bila sam na margini i provela život sa marginalcima. Vidjela sam kako izgleda pravosuđe i kad sam bila sportski direktor i kada sam bila zatvorenik. Vidjela sam kako policajci nisu samo časni, a trebali bi da budu, nego imaju prljavi policajci. Znači, vidjela sam život da je siv,
a ne beo i crn kako su nas učili kad smo bili mali. I to je dobra pouka da vidiš ljude koji su probali život i koji ga percipiraju da je siv, jer je on zaista siv. Nema samo dobrih teta i loših teta i ona je teta bila u zatvoru i ona je loša, a ova teta je doktorka i ona je fina. Ona bi mogla da bude manipulativna neka gospođa. Na kraju krajeva u Srbiji jedan dečak je ubio 9 dece, a nije bio sin kriminalca, nego jedne profesorke na fakultetu i jednog doktora. Znači, malo da razmislimo o tome, da nam ne šaljujemo poruku doktor i profesor i to su neki fini ljudi. Mogli bi da imaju odsutnu empatiju i da imaju neku čudnu, specifičnu kategoriju ličnosti. A mogao bi neki kriminalac da ima empatiju, ljudi koji imaju empatiju, nikada ti ne mogu naneti zlo. Mogu ti biti najbolji prijatelji, pa taman oni imali i kriminalnu prošlost. To je poruka moja. Budite oprezni u životu. I nije poruka da bi ovo ljudi zavoljeli kriminalce, nego budu oprezni malo u životu. To crno-belo i ta podela, ovi su dobri, ovi su loši. Nije baš to tako. Kad bi se malo zagledali dublje u banki, kad bi pogledali svoje račune bankovne i videli koliko bankama plaćaju mesečno, samo za održavanje računa, da ne idemo dalje, koliko otplate jednoj banci za kredit, onda bi videli ko su Pink Pantheri, ko su ozbiljni legalni pljačkaši. Banke, pod jedan, pa osiguranja, pa sve ostalo. Je li moguće izaći iz takvog svijeta, danas tvrdite da jeste, i voditi normalan život, evo, poznali smo vam, nisam da vjerujem da ste na njegu najponosniji. Jako je teško izaći iz tog kruga i to je, na taj deo života sam najponosnija, zato što zaista u nekim malim procentima, 0,0% se ljudi izvuku iz te priče. Ja sam jedna od tih i jako sam ponosna. Zagovaram tu priču i dajem vetar u leđa svim ljudima koji su imali sličnu prošlost kao moju, da je to moguće. Ako je jedan se spasio, znači to je moguće i po meni je to dobra poruka. Kako je živjeti normalan život? Pitanje je da li ja i danas živim taj normalan život i šta je se percepira normalnim životom. Da, normalno u smislu da više kriminala nema u mom životu ni trunke, da sav novac koji zarađujem je, pod znacima navoda, beli, jel? Ako imamo to crno-belo. Da. Da živim baš u onom stereotipu, normalno ne. Ja pravim talase i kad vetra nema, da bi moj život bio zanimljiv i dobar. Ponosna sam što sam ostvarila slobodu, a pritom zarađujem veoma, veoma pristojno. Moj kvalitet života, da ne kažem da se sad popravio, na to sam vrlo ponosna. Osjećala bi se poniženo da sam završila tu kriminalnu karijeru i posle svih tih miliona da ne mogu sebi da priuštim i dobar auto i izlazak ili odlazak na more ili na odmor ili gde god, da sinu ne mogu da priuštim neke stvari. Bila bi baš posramljena, smatrala bi se životnim gubitnikom. Kako sam sve to nadoknadila i kompenzovala, vrlo sam ponosna i najponosnija na sina. Mislim da je on pobednik ove priče, grčke tragedije, pobednik je on. On je heroj ove priče i o njemu bi trebali se pišu knjige i filmovi zato što je ostao čvrst, jak, dosledan, ispravan mladi čovjek, što ne osuđuje kriminalce jer ih poznaje, ali nikada se nije bavio kriminalom, shvata koja je to muka, on vidi tu medalju i njenu crnu i svetlu stranu. Nikome ne sudi baš zbog njegove mame, a lepo je da jedan mlad čovjek nikome ne sudi, a da razume sve, a da poštuje ovaj normalan život, a da onaj drugi kapira. Tako nekako. Za kraj sam ostavila jedno aktualno pitanje iz Hrvatske. Aha. Ne znam koliko ste pratili, neki navijači iz Hrvatske su u grčkim zatvorima. Kako vi gledate obzirom na vaše iskustvo u grčkim zatvorima? Pa ponovo ne sudim, razumem ih jako. Evo sad sam se naježila, što će reći, imam i silnu emociju. Da su ta deca negde pogrešila, da, sigurno. Da je jedan život nestao i da to ne možemo da ne osudimo i da imamo neku sažaljenje, da. Ali da od 100 uhapšenih mladića ne mogu 100 biti krivi ni slučajno, a da su 100 trenutno u zatvorima jako lošim uslovima, a da ne govorimo o maloletničkim zatvorima, 2 najgora moguća maloletnička zatvora, to je greh od Boga. Nalazi se u jednoj zemlji u kojoj je najopasnije na svetu da imaš neki
neki pravni problem. To je zemlja lepa da odeš turistički, da se provedeš lepo, da budeš sportista uspešan i to je divno, ali da imaš pravni problem, to je poslednja zemlja na svetu koju treba da imaš. Nažalost, to im se desilo, saosećam s njihovim roditeljima, iako smatram da moraju svi roditelji od svih navijača, ne Hrvatske, nego svih celog regiona da shvate ako im je dete ostrašćeni navijač, da je u predvorju kriminala. To je moja poruka, da obrate dobro pažnju, jer je to predvorje kriminala. Samo ovim činom, iako ništa nisu krivi u ovom trenutku, ušli su u predvorje kriminala, ušli su u zatvore gdje će stratati loše ljude, loše navike, loše priče, sve loše. Šta im predlažem? Da uzmu advokate najbolje grčke. Molim ih da uzmu najbolje grčke advokate, da budu strpljivi, jer u Grčkoj nema brzine, da shvate da će im se sud desiti za 18 mjeseci, da će dosta njih čuti neke kazne koje ne zaslužuju ni jednog sekunda, da će neko od njih koji je bio najbliži tom ubijenom dobiti doživotnu kaznu i to će im se desiti, ali da to ne prihvate kao konačnu činjenicu, jer u Grčkoj ništa nije konačno. Ja sam bila osuđena na 32 godine, pa sam završila svoju kaznu posle 8 godina. Moraju da shvate da je to neshvatljivo pravosuđe. Ta doživotna kazna ne znači koliko naš 40 godina, nego znači 15 godina, pa onda će imati apelacioni sud, to je drugostepeni, pa na njemu ako imaš dobrog advokata ona se razbija, pa ona pada na nekih 20 godina, od 20 ne ležiš 20, nego ležiš 3/5, pa ako si društveno koristan, to se sve svede na 5, 6, 7 godina. Iako im i ovo i sad deluje strašno, vreme izleči sve i ništa ne bude strašno. Predlažem tim navijačima drugim koji ih podstrekuju da im skupe novac i pošalju za advokate što više novca, da im šalju novac u kantine mesečne jer u Grčkoj nema nikakvih uslova, roditeljima da budu jaki i strpljivi. Naravno da smrti i povrede u tom zatvoru nema i niko nije umro u zatvoru i to će im se neće desiti, ali da će biti dosta usporenog aljkavosti, bit će da se ne nadaju mnogo u neke dokaze i nešto, jako aljkava policija, da mogu da sude bez dokaza i na reč neku lažu mogu. Ubožim se u rukama malo do strpljenja, malo do toj deci da moraju da se bave sportom unutra. Za dvojicu znam da su kod mog prijatelja dugogodišnjeg, neću reći kom zatvoru, ali dvojica Hrvata su kod njega i već su najbolji prijatelji. Moji prijatelji iz Srbije već ima dugogodišnje zatvorsko iskustvo i kaže da su mnogo dobri momci. Eto ga. Kaže, Olja, to su deca. To su dobri klinci. Baš me je to uznemirilo kad mi je rekao. Evo mi ih dvojica, zajedno smo stalno. Tužna priča. Kad gledaš s jedne strane, ponovo taj život nije crno-beo. Ti dečaci s jedne strane kažeš, ma ko vaš iša, ubili ste nekoga, zli ste, odvratni ste. Onda se staviš u položaj i njih ili sebe kad si bio mlad, kad si popio neko pivo, kad te poneo neki zanos, poklič, ludilo. Kad si nesvestan života, opasnosti, pa te roditelje koji su ih gajili i trudili se oko njih, a vidi šta sad doživljavaju, jako razumem. I jedne i druge, i onu mamu što je izgubila sina, i Grkinju, i mame koje sad imaju maloletnike ili starije maloletnike. Užas jedan. Znači, ja razumem ljude zato što sam ja tako odživjela život. Da, podršku im dajem. Pišu mi na Instagramu i kogod mi napiše, ja mu dam savjet. I uvijek ću im davati savete. Što budem bolje mogla i od srca. Da, želim im sve najbolje. Želim im slobodu što pre da dođu kući. I evo, zaista za kraj sam ostavila film koji je u najavi. Što možemo u ovom trenutku otkriti našim čitateljima? Da sam potpisala i definitivno ugovor pred 2 godine skoro. Nema još 2 godine. Prodala sam autorska prava United Media iz Luksemburga. Oni su vlasnici N1 televizije, mislim i ovdje po regionu da je to poznato. Za kreativni deo je zadužen Dragan Bjelogrlić, scenarijo piše Vuk Ršumović, jedna super, super ekipa umetnika u kojoj imam apsolutno poverenje. Mislim da će napraviti možda i najbolju seriju ovih prostora ikada. Budžet je ogroman, snimaće se na grčkim ostrovima, što je baš dobro i autentično, jer se sve i dešavalo. Na Mikonosu, Rodosu, Kritu, Latini, pa to je fenomenalno. Mislim da nijedna naša serija nikad nije snimana tako, znači negdje na ostrovima, pa baš cela da se desi. To je divno. Ne sumnjam u tu ekipu da će napraviti nešto wow i mnogo bolje od mog života. Ja sam tu da im pomognem svojom pričom, sećanjima, detaljima koje nisam opisivala u knjigama. Navija mi sve snage da jednog dana dođe Netflix i kupi nas i izgrmimo.
Hoćete li sudjelovati u odabiru glumica koja će vas tumačiti? Ne, ja mislim da je najteži zadatak će biti glumica, zaista. Ovakva neka madam kontraverzna još s ovolikom visinom, ja stvarno ne znam gdje tu glumicu da nađemo. Ali ja ne učestvujem u tome, šalim se. Naravno, to je njihov deo posla, ja im apsolutno verujem. Ko će biti dama, ne znamo, vidjet ćemo. Daj Bože da bude neka super mačka koja će da osvoji svet. Mnogo lepša od mene. Hvala vam. Hvala tebi.